Halo. Dobro večer. Evo, nije mi on opet odgovorio na ono pitanje. 831 vagon je prodan prošle godine, 2012. Generalni direktor, 375.000 ima bruto platu. Pa njega pitaj. Je li to ta ekipa koja je pobjedila? Ma njega pitaj. Njega mora... To je ekipa koja je država odredila. Sam njega pitaj. Da vodi vinograde, kako da ih vodi, ne, kako ne, da ih upropašćava što više, tako da se što jeftinije prodaje. Mislim, je to politika jedne države svoje? Gledajte sad nešto, 831 vagon puta 0,50 centi, koliko to izađe para? Ne znamo. Pa nek računa ima. Pa računajte vi. I kako poslujemo sa minusom onda? Pa naravno. Pa će se vidjeti na sve. Pa to je, to mi jeste problem. Pa zato posluju sa minusom da bi mogli da se prodaju za 8 miliona evra. Ili možda čak i za manje. Znači, zato što je državu u interesu da vinograde prodaju što jeftinije. Ako možemo da ne gubimo mi vreme. Suština je sljedeća. Znači, to pitanje, to je obično, ja sam 30 godina na tržištu, neka to pitanje postavi u firmi svom direktoru i tako da. Znači, ovdje je suština sljedeća. 12. ide skupština Vršačkih vinograda koja je jako opasna skupština. Tako je. Zato što će na toj skupštini jedna od člana... 8. ide skupština opštine. Koja je vrlo važna za ovu stvar. Znači ako neko iz opštine gledao, zašto ovo što je gospodin ispitao, zašto opalna samouprava svih ovih 7-8 godina koliko sam ja sa njima? Sve to minira. Ljudi to nije kažu jasno. Da oni nisu zaduženi za... Kako nisu zaduženi, da li će raditi? Pa to je laž njihova. Znači, u svih lokalnih sam... Ja sam pitao više... Kako je grad Beograd zadužen za privredu? Ne, čekaj samo. Da, kako je Sremska Mitrovica zadužena za privredu, pa je sad podržavljeno jedno preduzeće? Ajde. Mi se razlikujemo grada Beograda. Zbog toga i što je Vinogorje. Ne može da ta lokalna zajednica ima koristi od zaštite od geografskog porekla. Tako je. Znači, onoga što mi štitimo, što ona nikako neće da uradi, neće da zaštiti Vinogorje, a uzima prihode, ne može ona da kaže da Vrhovsko vino, to i to, nije sa potesa tog i tog. Pa kaže, diči se ona ti. Ne, ajmo da završimo. Lokalna zajednica ona se diči. Ona ne može otac da se deteta odrekne. Halo, tako to je. Nigde nema. Imamo nekoga na vezi. Tako je. Ajde da čuješ, dobro večer. Halo. Očigledno nešto nije. Znači da razumeju, ajmo dalje. Vrlo je važno da lokalna samouprava sada shvati da treba da stane na stanovište Vršačkih vinograda i interesa koje se tamo postavljaju. Da se 12. skine sa dnevnog reda. Da se okupe timovi stručnjaka iz lokalne samouprave, iz Vršačkih vinograda, iz ministarstva i nas koji znamo i da nađemo koje je to optimalno moguće rješenje. I za 30 dana da izađemo sa rješenjem. Naravno da se podijeli naša inicijativa. I vaša inicijativa. Ima li inicijativu gledalac? Dobro večer. Dobro večer. Kažite. Za celokupnu ovu situaciju, u stvari prvi teo da vas pozdravim svoju studiju, pogotovo gospodina Jona. Hvala. Za svu ovu situaciju koja se sad dešava, jedini krivac je Milomir Đorđević. Odlično. To je direktor kog smo mi poštovali, cenili, koji je uzdigao Vršačke vinograde, ali koji je svojim odlaskom upropastio, jer je postavio nesposobne ljude iza njega. Evo ga, na klupi je ovde, ovde i neka odgovara. Ovog podruma. Fino. Dobro. I pohvala i pokuda. Jedna priča. Možda ste zaista ne krivi. U okviru kolektiva, jedna priča kola, je čim je priča, verovatno ima nečega. Ima, da. Što sam? U to vreme, a to je da podsjetim, bila 90. godina, ja sam proveo neprekidno punih 10 godina i zbog svojih privatnih problema sam morao da odem za Beograd, svi znaju, ja imam dva sina, koji su završili gore fakulteti dok su i to smo radili. Onda su hteli ljudi iz Vršačkih vinograda da reše to drugačije, da bi ja ostao, međutim ne. Ali lično mislim da... A je tačna ova konstatacija da su posle vas došli ljudi sa... Relativno tačno. Da. Relativno tačno, ali je neko morao da... Ako se sad to... Ja 10 godina nisam bio kadrovik u Vršačkih vinograda. Da. Nisam stvarno. Tako je. Dobro večer, izvolite.
Alo. Alo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Dobro je, kako ste vi? Evo dobro, ja sam ovaj bivši sindikalac iz Vinograda, pa sam hteo pratim vašu emisiju, pa bih hteo da... Uključite se. Uključim u razgovor. Uključite se, kako da ne. Sredići ovde. Hteo bi nešto da vam kažem. A sve to što se radi oko Vršačkih vinograda su čula kazala. Dobro. Vi mora da shvatite jedno, da je država vlasnik 72% kapitala. I da sindikati treba da se izbore, da se akcije malih akcionara prodaju u paketu sa državnim kapitalom. Inače, da li lokalna uprava ili neko zalekne za Vrške vinograde, ne može niko ko nema para. Ja, to je suština. To je jasno. To je suština. Strukturiranje, to ne predviđa. Samo nešto da kažem ja Jonu, mom bivšem kolegi. Kažite. Sprečio je privatizaciju po starom zakonu radničkom Slobinom, kako su ga zvali, da radnici budu većinski vlasnici Vršačkih vinograda, koji je pričao o privatizaciji med i mleko. Dobro. Sada, shvatite, svako prodaje svoju imovinu kako on hoće. Ja imam akcije, ja bih voleo da bude skuplja. Ali najopasnije, ako se odluče da Vršački vinograd idu na aukciju, što su isto gradske priče. A ako bude tender, pa ko da više, njegovo je. Jer lokalna uprava će uvek pomoći. Ja sam sarađivao sa lokalnom upravom, gospodin i on zna. Ali nisu ljudi iz Vršačkih vinograda hteli da sarađuju sa lokalnom upravom, što mislim da je i dan danas tako. Dobro. Jel može hvala. Samo objašnjenje? Hvala puno. Samo ja molim, zato što je ovo ipak struka, da se razume, da ne bi šta je bilo. Znači, gospodo, vi što gledate ovo, pažljivo slušajte, donosi se odluka, ne da se prodaje na aukciji, ne da se prodaje tenderom, da, nego prodaje se, gospodine, da vi razumete običan naš jezik, znači, prodaje se, znači, ono, mi smo sada u goroj poziciji nego pre 6-7 godina. Rasprodaje se. Znači, imovina se prodaje. Imovina se proda i neko će... I to... Bez obaveza. Bez, dobro, restrukture. I to tako što će izaći možda do kraja maja, pa će reći 16 miliona evra, niko se nije javio, pa će pasti na 8 miliona, pa i tako dalje. Tako. Znači, o tome se radi. Srozaći se dalje. Znači, ovde se radi. Se, ne može da se poredi sa PKB-a koga sam ja isto zastupao. To je moja ideja bila oko PKB-a i prošla je. Zato što je ovde 72% država, a 28% u PKB-u je 0,4% akcionari. Znači, sve država skoro. Znači, akcionari imaju mogućnost da uzmu advokata i da stave privremene mere po zakonu o privrednim društvima i tako dalje. Da blokiraju neke stvari. U ovom kontekstu, zato što imaju 28% iznad 20%. Dalje, gospodine, vi kažete država. A ko je država? Pa država je vlada. A ko je vlada? Neka tamo činovnica koja sedi i koja rasprodaje, koja možda nije dva put bila u Vršcu, nema pojma da se ne nalazi u Vršcu. Ja sam imao takve slučaje. Znači ovde je dokazano da je privatizacija pljačka. Ovde je dokazano da se sve namešta. Mi sad tražimo da se napravi jedan redosled poteza, da se odloži sve ovo, da ti 72%, ti te države, koju predstavljaju neki tamo činovnici, koji više nikad neće raditi tamo kad dođe neko drugi, da se uzmu struka, evo tu je struka. Niti i, znaju šta, je, tako, šta su... I da mi kažu, znači ne prodaje se da neko kaže, gospodo, dođite 100% kapitala, ne prodaje se 100% kapitala kompanije, nego se imovina prodaje, to je katastrofa. Znači naša ideja je sledeća. Neka država, da prvo se napravi presek stanja sa 31.3.2013. Da vidimo kakav je presek stanja. Ali da to budu stručnjaci iz države, stručnjaci mi, ispred sindikata tako i ovi, da sta, i lokalna samouprava nek se uključi, jer njoj je vrlo važno da li će raditi, čekajte, da li će raditi 400, ja sam firme po svetu imao, pa nije onaj kad investiraju moji investitori u Varšavu, pa nije njemu, ili neki poljski grad, ili nije bitno, češki, on kaže, čekaj, pa meni interes tu da tu rade moji ljudi. Absolut. Dakle, da se, i koje rešenje može da bude? Znači, država ima svoji 72% ljudi, 28% je jedino sigurno. To je sigurno, to je kapital privatni i ne smeš da ga diraš. Ali država mudra može da kaže ovako, ok, ja imam sad strategiju, mi proračunamo i kažemo ovo je prava vrednost Vršački, gledajući na krizu, gledajući na brend. Na stanje. Da objasnim ljudima šta je brend, ajde da uzmemo za Coca-Cola. Coca-Cola u knjigama vredi 11 milijardi dolara, ali njen brend na tržištu je 130 milijardi dolara. Jer se neko 1893.
setio napred. Znači, na koliko vredi rad stoji nešto godina ljudi u brendu vršačkih vinograda. I to su razlike. Jer vi možda nekako kažete, pošto ja uzmem na leasing, danas je Italija pukla totalno, na leasing uzmete opremu, ali koliko vredi njegov brend? Je li to tradicija, je li to kultura jedna, kultura ga je jedna? Znači, šta vi... Znači, to ne mogu, molim vas, to ne mogu da rade tehnolozi. To ne mogu da, to moraju da rade ljudi koji vode kompanije, koji kupuju i prodaju kompanije, koji znaju kako se to radi. I 28% to je neospor. Sada mudra naša ideja, da država kaže, ok, država bi mogla reći da se sve to odloži, da se napravi presek stanja i da se izađe sa procenom vrednosti kapitala na 31.3.2013. godine. Država hoće dobro da prođe, akcionari dobro da prođu, lokalna samouprava da prođe, radnici da imaju plate, da ne strahuju šta će. Ma mi da zadržimo, naše zlato. I mi možemo da kažemo ovako, ok, država kaže ovako, nema potrebe, ja sad tu imam 72%. Ja ću sada da nađem strateškog partnera za 72%, pa ću reći strateškom partneru, ti uzmi 40, a meni će ostati dovoljno meni 32, pa ću moji 32 prebaciti na lokalnu samoupravu, neka pune budžet, tamo neka rade. Znači, puni se budžet, jer gospodo, vrlo brzo će se desiti da penzije neće moći da se isplaćuje su budžeti, a penzija nije socijalna kategorija, to je zarađeno. I samo da završim, to je suština razumevanja. I onda šta vi imate? I onda država kaže, ja sad tražim strateškog partnera, a strateški partner dolazi i on kaže, ja ću kupiti 40% akcija, a onda mi sazovemo 600 ljudi koji imaju 28% kapitala i kažemo, gospodo, da li vi hoćete ili nećete? Jer mi smo na prošlom sastanku ovdje vidjeli, neko hoće, neko neće. Neko hoće da ostavi svom unuku, neko hoće da to bude u tradiciji njegove. Pustite ljude da se odluče, neko nema od čega da živi jer je katastrofa od situacije. I onda se dolazi bolji, znači akcionari koji ovo gledaju, mi onda dolazimo na bolju platformu prodaje. I bolju ćemo cenu. I onda dolazi veliki igrač koji kaže, gospodo, ja sam taj i taj, moj kapital je 500 miliona koje imam, u mom obrtu ima milijardu i nešto ovo, meni je ovo interesantno zbog tog. Ja sam spreman da izvadim to, ja sam spreman da uložim toliko, ja sam spreman da zaposlim toliko ljudi, a to koliko će manjinskih akcionara, ja ću uzeti sa ovih 40, još 12, 15, bit ću većinski vlasnik i ja sam zadovoljan zato što ja upravljam, a sa mnom će biti svi dobro oni koji tu bude. To je suština kako može da se reći. Da li se, ja se ostavljam jasan pitanje, da li se nazire ovdje iza svih ovih igrarija i što kaže ovog ringišpila vrških vinograda, da li se nazire veliki igrač? Ne. Ovdje, da. Slušaj da ti kažem, iz senke moguće, ali međutim, lično mislim, taj igrač je već tu. Da, jeste. On je tu, da. Treba će malo vremena da ga, jer ga još uvijek drže ovi u sterilno, tako, dobro, ne puštaju ga. Dobro. Mada smo bili u istoj situaciji u straži. Dobro. Znači ima neki... Samo još ovo, oprosti. Imamo zadnju prodaju. Vi ste to negde pričali, sam ja čitao, ali je veoma interesantno što se čuti. Jer država je ipak uzela neke pare od ovih bivših. Tako je, gde su te pare? Gde su te pare? Broj jedan. Lokalna zajednica deo dobila. Da, gde su? Kako jesu? Ne? Dobila. Uzela država. Alo bre. Po zakonu. Da, bravo. E, prema tome, jedan od razloga. Lokalna zajednica ne dobija ništa više. Ne bre, ako se prodaje ponovno. Dobro. I dobija. Dobija. Kako će se završiti ova prodaja? To ćemo, ugovor je raskinuti, si kod kuće tu više, na sudu, šta će da se dogodi, jer pazi, i on većinski, on je kupovo neke, Šarić je kupovo, odnosno Čopić, taj što je sad, u Libiji, gde je, na godišnjem odmoru, kupovao, on je vlasnik akcije. Najvažnije je, gospodo, najvažnije je da ljudi shvate suštinu šta se dešava 12. na skupštini, da pomognu ove, znači nije bitno ko vodi dobru igru ako je pobjednička igra. Mi smo se nadali da smo mi završili slučaj vršačkih vinograda, a onda su nas vratili nazad 10 godina. I mi se danas nalazimo, odnosno vi kao akcionari, ja kao vaš konsultant,
koji nemam nikakve interese, sem kad se prodaju akcije, onda ću se naplatiti. Tako je. A meni odgovara da akcija bude što veća vrednost, to mi odgovara da se naplati. Ali treba shvatiti značaj 12. Znači da se podrži ova inicijativa da lokalna samouprava kaže čekajte u mom gradu, da vidim šta vi to radite, jer država je u totalnom raspadu i državu predstavlja neki činovnik tamo koji sad tamo radi i nikad više neće tamo raditi, jer vidimo da se hapse šefovi kabineta, ministri itd. Znači da se to podrži, da se odloži sve za 2 mjeseca, mjesec dana, da se napravi stručna ekspertiza ljudi, i da se izađe sa jednim predlogom, drugim predlogom i da bude javna rasprava u Vršcu. Ja sam dao samo jednu ideju. Znači ima sigurno ljudi koji će 50 drugih ideja dati. Suština, samo još da primim gledalaca pa ćete vi. Ajde, na redu.